Idemo odmah sa emisijom, nastavljamo dalje. Dvostruki ubica Alija Balijagić, jedan od onih najizgled neuhvatljivih beguraca, veš kriminalac koji za sebe ima 38 godina robije. Za teška krivična dela. A u noći između ponedeljka i utorka viđen je u selu Obarde u Crnoj Gori. Kamere su ga snimile, ali mu se u šumi ipak gubi svaki trag. Može li ga hladnoća i istrpljenost naterati da se preda? To je jedno od pitanja za bivšeg obaveštajca Božidara Spasića i bivšeg pomoćnika načelnika Uprave kriminalističke policije Dejana Radenkovića. Dobro jutro. Takođe, da. Dobro jutro. Došli na terenu naša Vukica Lazović. Vukica će nam se uključiti, je li tako? Tako je. Iz Prepolja, sa tog područja Vukice. Bilo je reči da se vratio na prostor Crne Gore. Bilo je reči o tome da su mu dva pripadnika tamošnje lokalne policije u Crnoj Gori nekako i pomogli da pobegnu. Gde je sada taj Alija Balijagić? Može li se znati? I kad bi Vukica znala. Dobro jutro, Sarapa, dobro jutro, Milice i naravno dobro jutro gostima u studiju, ali i našim gledaocima. Pa ta priča o tome kako se on šetka sa ove ili one strane granice i da ne može da mu se uđe u trag je malo, onako da kažemo, maliciozna. Prosto to mogu da kažu ljudi koji ne poznaju teren, jer granični prelaz između Srbije i Crne Gore prolazi kroz ozbiljan planinski teren, a pritom to je jednom nogom si u Crnoj Gori, drugom nogom si u Srbiji. Tako da, a vrlo blizu, ako se malo udalji, može da stigne i ka graničnom prelazu ka Bosni i Hercegovini. Dakle, to što se on čas nalazi ovamo, čas nalazi onamo, to ne znači da on prelazi hiljade kilometara, dovoljno je po dva sata hoda, sat i po zavisnosti kako gde, da on može u jednom trenutku da bude ili sa ove strane ili sa one strane. Ono što poslednje znamo jeste da, kako je rekao ministar Dačić, da je on uočen u crnogorskom selu Obarde, to je opština Pljevlja, da se kretao negde po obodu sela, da je nekako snimljen baš u tom predelu. To je zaseok Despotovići. Dakle, psi su signalizirali uveče, lajali, kako nam je rečeno tamo u tom selu, jedna žena je izašla ispred kuće da vidi zašto laju psi, onda ga je uočila, ali on je odmah pobegao i vratio se u šumu. Dakle, odmah su naravno reagovali i policija i vojska Crne Gore. Praktično selo je bilo zatvoreno, napravljen je prsten oko njega. Pretražene su sve kuće, svi snimci sa sigurnosnih kamera takođe su pregledani i, kako je rekao ministar Dačić, bili su na korak od hapšenja Balijagića, ali on im je nekako ponovo umakao. To što je on viđen u Crnoj Gori, u selu Obarde, koje pripada opštini Pljevlja, ne znači da je naša policija, žandarmerija i sve ostale snage bezbednosti da su napustile teren i da su digle ruke od njega, eto sad je u Crnoj Gori. To znači da i oni pojačavaju taj prsten i da su posebno na oprezu. Ako vratimo malo filmu nazad, 2003. kada je on takođe bio u bekstvu, kažu da je stizao i do Foče i da se tu krio. Dakle, kod Balijagića je očigledno prednost domaćeg terena. On taj teren odlično poznaje, tu je odrastao, tu se krio. Dakle, neće on otići mnogo dalje odatle jer je tu bezbedan, dakle, reč je o gorštaku koji je porastao na tim terenima i uzda se da će moći tu negde da se sakrije s obzirom da i sam teren pogoduje za skrivanje, dakle, ima dosta pećina, ima dosta vrtača, uvala, šuma je gusta i on se, dakle, kreće po poznatom terenu. E sad, s obzirom da se vremenske prilike menjaju i da će polako šuma opasti i da će biti sve hladnije, postavlja se pitanje koliko će on izdržati u tim uslovima. Sa druge strane, mnogi analitičari pričaju da on ima jatake, da ima pomagače, tačno je, on ima rodbinu sa obe strane granice, deo te rodbine ne može se baš pohvaliti sjajnim dosijeima, ali u svakom slučaju ja ipak mislim da on deluje sam, da se krije, da mu je tako sigurnije i da će uvek tražiti nekako da se sakrije na tom terenu, jer je tu najbezbedniji, najsigurniji, najbolje poznaje teren. U svakom slučaju, važno je da kažemo da bez obzira što je zadnji put lociran u Crnoj Gori, samo pre par dana sa naše strane granice pronađen je njegov DNK. Tako da je on tu negde oko graničnog prelaza i ministar Dačić je takođe rekao da to negde uliva nadu što je lociran tamo u tom selu Obarde, da se taj prsten suzi i da se on konačno uhapsi, privede pravdi ili
kako god da se to završi. Sve će to zavisiti od toga kako će se on ponašati. Dakle, policijske snage i snage bezbednosti sa naše strane granice, što je jako važno za naše ljude, evo počela je školska godina, su još uvek tu. Dakle, ljudi nemaju razloga za strah, policija će ih čuvati i obezbeđivati sve do trenutka dok se ova situacija sa Balijagićem ne razreši. Studija. Hvala Vukice, puno na ovom izveštaju, naravno, iscrpnom kao i uvijek i važnom.